enkrat da sve ovo... Imamo ukupno 25. Da, prvo ćemo krenuti 26. Tako da, ljudi, imamo ovdje beatbox. 55 članca, naravno ništa. Ne. Nema veze. Suplement. Imam tu promo. Nabar. Na konca, tak je napomer. Ništa ne vidim ko se nešto. Samo na srce. E, na konca, brat, ništa, buraz. Ovdje bi Provara, da. Ljudi, napišite u komentarima da li se nervirate kada...